Miloš Milov. U Newsnightu večeras gledate. Posle više od nedelju dana blokada saobraćajnica širom Srbije, poljoprivrednici će traktore parkirati pored puta. Konačnog dogovora još nema. To znači da relaksiramo blokade, znači mi ćemo se skloniti sa puteva. Nećemo sad blokirati. Nećemo blokirati, ali smo tu. Ali smo tu sve dok ne vidimo konačna rešenja. Zbog čega su poljoprivrednici sa sastanka sa predsednicom vlade ipak izašli relativno zadovoljni, pitamo jednog od njihovih predstavnika Dejana Ivaniševića. Potom i o poseti generalnog sekretara NATO Jensa Stoltenberga Beogradu. Dve decenije KFOR garantuje bezbedno i sigurno okruženje na Kosovu za sve zajednice. Samo su Srbi ugroženi i samo su Srbi bili napadani. Nikada Albanci nisu bili napadani. U debati o NATO večeras su u studiju Newsnighta politički analitičar Đorđe Vukadinović i vojni analitičar Aleksandar Radić. Najsjajnije trenutke i neke od uspomena u 100 godina dugoj istoriji Beogradske filharmonije večeras evociraju violinistkinja, koncertmajstor Jelena Milošević i portparolka filharmonije Jelena Milošinović. Posle 9 dana protesta i povremenog zatvaranja saobraćajnica širom Srbije, najviše u Vojvodini, nezadovoljni poljoprivrednici parkiraće svoje traktore pored puta, sve to zbog rezultata sastanka koji se tokom dana dogodio u vladi Srbije. Razgovarali su više od 2 sata, pred novinare su izašli, kako smo čuli, relativno zadovoljni, iako zvaničnog dogovora još uvek nema. Dogovoren je, međutim, i naredni sastanak sa predsednicom vlade i ministarkom poljoprivrede na domaćem terenu poljoprivrednika u Kisaču u nedelju. Vreme još uvek nije potvrđeno. Na NIS-ovim pumpama će biti zagarantovana cena po 179 dinara. Kome nije blizu NIS benzinska pumpa, on će da ide na druge benzinske pumpe koje plaća po skupljoj ceni koja je tržišna, a isto dobija povrat od 50 dinara. To znači ko je u komšiluku NIS benzinska pumpa, on će bolje proći. Ja ću vam reći s ove tačke oko ovih 300 evra ili 35 hiljada dinara što smo tražili, o čemu smo trebali pregovarati za 2024. Tu smo se složili da ćemo dobiti 18 hiljada direktnih davanja, a 17 hiljada ćemo dogovoriti sad u nedelju u Kisaču, ići će opravdanjem nekih računa. Što smo i mi saglasni sa tim, znači da li će to biti certifikovano seme, da li će biti i đubrivo ili možda i hemija, o tome ćemo u nedelju pričati. Uglavnom imamo čvrst stav mi i oni stoje za tim da će biti 35.000 na kraju sve. To znači da relaksiramo blokade, znači mi ćemo se skloniti sa puteva. Nećemo blokirati. Nećemo blokirati, ali smo tu. Ali smo tu sve dok ne vidimo konačna rešenja. Je li premijerka potvrdila da dolazi u nedelju u Kisač? Jeste. Da, da. Trebalo je da bude u subotu, ministarka ne može, pa je pomereno za nedelju. Znači, supa, sos, rinsflaj, sve po redu. Sa nama večeras Dejan Ivanišević iz inicijative za opstanak poljoprivrednika. Gospodin Ivaniševiću, hvala vam što izdvajate vreme za gledaoce N1 televizije. Supa, sos, rinsflaj zvuči kao dobar uvod u sastanak u Kisaču. Jeste, definitivno. Mi, seljaci, poljoprivrednici, kako god želite, smo poznati kao dobri, to jest najbolji domaćini, tako da sigurno nećemo tako važne ljude u našem selu dočekati s makar čime, tako da mogu očekivati zaista pravu gozbu, bar što se tiče tog domaćinskog dela i dela prijema. Da se još malko našalimo, ali ne ide gozba pre razgovora nego posle, je li tako, da ne bi opala koncentracija? Tako je. Da. Pa evo, da je odmah krenem sa pričom što se kaže, moje neko lično mišljenje, naravno isključivo moje, je da je napravljen ogroman pomak i da je tako moglo da bude od početka bez ovih čuvenih blokada i tako dalje. Mogli smo odmah da razgovaramo i
da se nađemo, jer u suštini naši zahtevi su realni i traju već unazad godinu i nešto dana, jel, kod ne menjamo zahteve, tako da mogli smo da se ne maltretiramo jedni i drugi. U suštini uvek smo mi, na kraju krajeva smo u istom timu, jel, na istoj strani, tako da ne sumnjam da će u nedelju izostati neki dogovor, jel, na obostrano zadovoljstvo, naravno. A sama naša ta mehanizacija, što bi rekli Srbijanci, neka ćuti tamo na asfaltu još neko vreme, ne traži jesti, pa ćemo videti. Eto, ja sam zaista veliki optimista posle današnjeg sastanka, ali moramo sve kao i do sad, jel, ovo je treći protest po redu gde mi smo se takođe mislili da smo se dogovorili, međutim ipak nismo, tako da moramo iz predostrožnosti ostati, nažalost, i nama se ne mili, na ulicama, na blokadama, odnosno, izvinjam se, ne na blokadama, nego jednostavno na ulicama, spremni za ako bude bilo potrebe, nažalost, ponovo za blokade. Optimizam i predostrožnost, je li tako, kao nekakva dva kraja jedne vage, ali šta vam daje upravo, kako bih rekao, povoda za taj optimizam? 9 dana je bilo dosta zategnuto iz Beograda, poziv neka dođu oni kod nas, sa protesta i blokada je bio poziv dođite vi kod nas. I sada, eto, nekoliko koraka bliže dogovoru. U suštini, eto, kako da kažem, jedna i druga strana bi trebalo malo da popusti, mada smo mi nastupili s tom namerom da nemamo šta da popuštamo. Ali u smislu toga da barem mesto prvog sastanka popustimo mi, to smo bili, to možemo, jel, toliko, to nas ne košta ništa, tako reći. Pa eto, optimizam je taj što su moji sagovornici, slušao sam u najavi Mileta i Goran govorili, tih 300 čuvenih eura ili 35.000, da li sada u direktnim davanjima ili uz prilaganje nekih računa, hemije, veštaka, čega god, semena, što mi svakako kupujemo, je stvarno ono što smo mi negde želeli, jel ne želeli, nego što nam je bilo neophodno. Plavi dizel takođe, samo moram zaista se saosetiti, čuo sam to u navodnoj špici, sa ljudima koji nemaju ni svoje pumpe u blizini, ali ne sumnjam da ćemo u nedelju naći, ako ne kompromis, onda rešenje, stvarno pravo rešenje za ljude koje nemaju u blizini pumpe, nisove, jel tako? A posebno ono što me raduje jeste formiranje nekih radnih grupa za formiranje nekog tog tržišta, planiranja izvoza i tako dalje. Mada opet kažem, na sve to, sve smo mi to imali obećano i u maju, pa negde čak i u augustu 2022. Otišli smo isto ovako optimistični, presrećni, pa se to do kraja nije obistinilo. Ali što bi naš srpski narod rekao, treća sreća, pa ja se stvarno držim toga da će tako biti. Mislim, ovo je zaista, verujte mi, to nam je ono što nam je osnovno neophodno da bi mi uopšte imali bilo kakvu egzistenciju i još važnije da bismo uložili u proizvodnju. Jel tako? Mislim, koliko je veliki posao upravo to uređenje tržišta, odnosno berze, kako smo to mogli da čujemo? Dakle, radna grupa, to u većini nekih drugih slučajeva nije baš signal brzog rešavanja određenog pitanja. To se ja slažem sa vama, to je verovatno neko bolje pitanje uputiti ekonomistima, ali vidite gde postoji volja i dogovor, ja mislim da se tu može napraviti i ubrzati stvari, jel tako? Kao što rekoh, radimo i jedni za druge, u istom smo timu. Moj predlog možda ministarstvu pa i vladi ili ministru privrede da bismo, ajde tako reći, povećali naš budžet uopšte poljoprivredni i državni, da ti naši proizvodi ne izlaze iz Srbije sirovi, nego da možda uopšte ne pričamo o izvozu na tržište sa sirovih proizvoda, sirovih žitarica, već da otvorimo da li stare pogone obnovimo ili nove, gde bi mi te naše proizvode prerađivali, jel, pakovali i prodavali po trostruko većoj ceni, recimo. Čini se da je došlo do popriličnog pomaka kada je reč o gorivu. Ono što smo prethodnih dana mogli da čujemo, da refakcija nije dovoljno dobro rešenje, zato što poljoprivrednik mora u startu da da pun iznos, jel tako, po litru goriva, litru nafte, a da onda posle čeka kad će mu to i na koji način biti vraćeno. Međutim, danas vidimo da je to ipak prihvaćeno. Kako i zašto?
Pa znate kako, ja moram sad da vas demantujem, da u suštini mi stvarno još uvek ništa nismo prihvatili. Moramo svaku svoju grupu, kasnije svako svoje udruženje, pa sva udruženja zajedno, moramo doneti odluku ispod čega nećemo potpisivati i pristajati ugovor, tako da ovo su samo, da kako da kažem, neke margine ili teze kojih bi se trebalo držati u nedelju, jel tako? A definitivne stvari utanačiti tada, pa tek onda možemo reći da smo mi to prihvatili ili nismo. Znači, za sada to moram, evo, na sav taj optimizam reći da još uvek nije ništa prihvaćeno, još uvek nije ništa potpisano, da demantujem sve medije koje pišu da se poljoprivrednici povlače kućama, odnosno mehanizacija ne povlači se. Tako da, kažem, postoji sjajan pomak, postoji optimizam, bar s moje strane lično, a za svemu ostalom, kao što smo i na početku blokada najavljivali, ne može jedan čovjek da odluči u ime svih poljoprivrednika Srbije ili nekolicina ljudi, nego jednostavno, što bi se reklo, piramidalno, treba svako da obavi sastanak sa svojom grupom, nakon toga članovi udruženja, pa onda sva udruženja zajedno. Jel tako, da donesemo neki zaključak. U suštini bili smo jedinstveni do sada, nema razloga sada na ivici da izgubimo tu slogu i jedinstvenost. Dobro, ima još dosta vremena do te nedelje i ljudi će dotle videti gde ste vi pored puta, odnosno gde su sve poljoprivrednici, jel tako, spremni da promene način razgovora ukoliko to krene na tu stranu, ali šta je plan za nedelju? Šta su teme, da li taj stav i način razgovora tek treba da bude dogovoren i u vašim udruženjima? Da, tako je, upravo o tome govorim. Znači, mi moramo posebno pojedinci, tako reći, na punktovima, jel tako, da se dogovorimo, pa sa tim predstavnici punktova da odu svako u svoje udruženje, pa onda tek u udruženja međusobno da kažem, da naprave strategiju za tu nedelju, kako ministarstvo i vlada formira neku strategiju, tako i mi. Znači, moramo tek do nedelje da sastančimo jedni s drugima međusobno, jel, da bismo doneli odluku na što ćemo pristati ili na što nećemo pristati u nedelju. Je li ima nekih radova u ovom trenutku koji bi mehanizaciju eventualno pomerili sa putova? Pa evo, ja u automobilu krenuo sam ka vašem studiju, međutim, bila je neka strašna nezgoda na autoputu, zato nisam stigao, izvinjavam se. Tako da, eto, taj prilog nam ide ta kiša što pada, pa nam ne dozvoljava niti da posejemo pšenicu, ni da vadimo preostalu šećernu repu, niti da spremamo zemlju da odemo, odnosno bacamo veštak za prolećnu setvu, a kao što rekoh, jako smo u teškoj situaciji, tako da je pitanje da li bi bilo za taj veštak, za to seme pšenice i uopšte za taj dizel, za oranje naših njiva. Tako da, u suštini sve u svemu, na neki način su sad i nama poljoprivrednicima jedno poklopile kockice gde nam ova kiša ne dozvoljava da radimo, ali verujte, ako da Bog da u nedelju se na obostrano zadovoljstvo, ponavljam, dogovorimo, od ponedeljka nas čeka ogroman posao, znači da bi se to sve završilo tamo do pred novu godinu, praznike u optimalnim rokovima. Dok nisu krenuli kiše, snegovi, mrazovi, ali mislim da još uvek nigde ne kasnimo. Pravi domaćin zna kada je poslednji moment da obavi nešto u optimalnom roku i nikad neće dozvoliti da taj rok prođe, pa eto, tako i mi. Ako bude bilo potrebe, pritiskaćemo do te nedelje da se pomeri sastanak ranije, ali mislim da neće morati. Eto, treba stvarno ispoštovati ministra, premijerku, kada njima odgovara nedelja, neka to bude nedelja. Mi ćemo strpljivo sačekati, ali uz najveću nadu da će to biti rešeno sve. Da. Pošto ste već pomenuli, evo i nekoliko informacija upravo o tome šta se zbivalo na autoputu. Dakle, na autoputu Beograd-Novi Sad došlo je do saobraćajne nesreće, tako prenosi i portal Nova. Prema nezvaničnim informacijama, na autobus koji je ostao u kvaru u brzoj traci naletelo je više vozila i postoji bojazan da ima i nastradali. Gospodine Ivanišić, ćemo samo da pitamo kako je to izgledalo na autoputu. Javili ste nam da ne možete stići ovde do nas, do studija.
znate kako, bili smo, ostvarili se ogromne kolone, ja sam možda vrlo brzo pristigao, sam krenuo malo ranije ka vama, pa smo obilazili u suštini, kod Beške smo se isključivali i onda smo se u Inđiji ponovo uključili u autoput. Velika je kolona vozila iz pravca Inđije, kad sam dolazio, dijeli ravno je, pa sa nadvožnjaka sam video, velite mi, preko 20-30 rotacija, to su verovatno u pitanju i vozila hitne pomoći, vatrogasna vozila, policijska. Ja što sam uspeo usput da čujem na radiju, koliko sam čuo da je jedna osoba poginula, iskreno se nadam da nije tako. Velite mi da ništa više nisam mogao videti, osim da je stvarno prvi put tako neka ozbiljna nesreća. Verovatno će neko se ovaj javiti novinarima, policija je ovaj na punktovima, nije dozvoljavala da se približimo ni blizu mestu nesreće, odnosno ne stvorimo još veću gužvu, nego su nas upućivali, tako reći, na stari put prema Beogradu, odnosno Novom Sadu. Sigurno ćemo tokom večeri saznati više pojedinosti. Vama hvala za vreme. Naravno, očekujemo da saznamo i pojedinosti u vezi sa ovom pričom, odnosno protestom, nastavkom ili krajem protesta poljoprivrednika. Hvala vam još jednom što ste se uključili u naš program. Evo još neki događaje koji obeležavaju dan za nama. Štrajk radnika pošte se nastavlja u Novom Sadu, gde je određen broj zaposlenih u obustavi. Ista situacija i u Beogradu. Zajan jedan je rekao zaposleni u javnom preduzeću Pošta Srbije, Srđan Popadić. Dodaje da je velika većina radnika počela da radi jer su se uplašili pritiska vlade i navoda da su oni koji su štrajkovali proglašeni za nacionalne izdajnike, a samo zato što su tražili povećanje plate i bolje uslove rada. Popadić objašnjava da je na zaposlene izvršen pritisak da se povuku tako što im je sinoć uručen papir na kome treba da se izjasne o tome da li su u štrajku ili nisu. Uz taj dokument je stigla i poruka o hitnom izjašnjavanju zaposlenih. Za one koji se izjasne da nisu, odnosno da nastavljaju sa radom, sve one tačke sporazuma se primenjuju, a za nas koji smo u obustavi rada, najavljene su određene represivne mere. Pored ovih suspenzija, aneksa ugovora i slično, eto, pomenuto je da ćemo biti predati na nadležnost službama koje se bave državnom bezbednosti. Tako da danas nas je, od jutros nas je manje u obustavi. Dosta ljudi je pokleklo, pokolebalo se, nazovite to kako hoćete, zbog tog pritiska, prosto nismo ni svi sazdani od iste građe, ali ima nas koji se borimo i dostojanstveno i beskompromisno, tako da sam ubeđen i ovoga puta da ćemo da se izborimo do kraja. I za nas, što smo u obustavi, i za ove kolege koje marljivo rade, a svesni su koliko su im niske zarade i koliko su loši uslovi rada, o međuljudskim odnosima da ne pričamo, to je na najnižem mogućem nivou, a o stranačkom zapošljavanju to možete da proverite bilo gde, to je javna tajna. Tako da ima nas danas, ja se nadam, nekoliko stotina koji nastavljamo ovo. Ministarstvo spoljnih i evropskih poslova Hrvatske proglasilo je danas savjetnika u ambasadi Srbije u Zagrebu Petra Novakovića nepoželjnom osobom, što je recipročan odgovor na jučerašnju odluku zvaničnog Beograda da protera prvog sekretara Hrvatske ambasade Hrvoja Šnajdera. Šnajder je, prema jučerašnjem saopštenju Ministarstva spoljnih poslova Srbije, nepoželjnom osobom proglašen po članu 9 Bečke konvencije o diplomatskim odnosima, jer je, kako je navedeno, grubo izašao iz okvira diplomatskih normi. Zabrinjava nas što protjerivanje hrvatskog diplomata predstavlja naravno i dodatni pritisak i na hrvatsko veleposlanstvo u Beogradu, a ono se osobito upravo odražava u atmosferi u trenutku izbora u predizborno vrijeme u Srbiji, tako da smo mi, jako smo očekivali i neki način predvidjeli eskalaciju odnosa, a ipak nismo očekivali ovako drastičan potez Srbije o odluci o protjerivanju, jer to do sada nikada nije bila niti praksa, niti je bilo uobičajeno. Majka sa četvoro dece sa dvojnim srpskim i palestinskim državljanstvom evakuisana je iz pojasa Gaze, saznaje N1. Ona je sa decom Gazu napustila preko graničnog prelaza Rafa ka Egiptu i već su svo petoro na teritoriji Srbije. Žena je od početka rata
u Gazi bila upravo sa decom, jednim od 19 godina, troje maloletnih od 15, 12 i 4 godine. Iz Gaze su evakuisani zahvaljujući naporima Ministarstva spoljnih poslova Srbije i ambasada u Tel Avivu i Kairu, kao i posle saradnje sa državnim organima Izraela i Egipta. Pratite News Night, pravimo kratku pauzu posle koje ćete videti. Jens Stoltenberg u Beogradu. O značaju i smislu njegove posete u debati Đorđe Vukadinović i Aleksandar Radić. Posle posete Prištini, generalni sekretar NATO Jens Stoltenberg je boravio u Beogradu, gde je imao sastanke sa predsednicom vlade Anom Brnabić, predsednikom Republike Aleksandrom Vučićem. Tenzije na Kosovu su bile među temama sastanka. Dve decenije KFOR garantuje bezbednu i sigurno okruženje na Kosovu za sve zajednice. Nastavit ćemo to da činimo zaista nepristrasno i kao deo mandata pod okriljem Ujedinjenih nacija. Zaista neki su od pripadnika NATO preživeli neke napade i u septembru smo videli još jedno izbijanje nasilja na Kosovu. To ne može da se dopusti. Oni koji su to učinili moraju da se izvedu pred lice pravde. Mi zaista pozdravljamo što je Srbija spremna da sarađuje u ovim zalaganjima. I kada gospodin Stoltenberg kaže da KFOR osigurava mir i sigurnost za sve zajednice na Kosovu, nije bilo potrebe da osigurava mir i sigurnost za bilo koga drugog osim za Srbe. Samo su Srbi ugroženi i samo su Srbi bili napadani. Nikada Albanci nisu bili napadani. Samo Srbi, dakle, ili da budem još jasniji, isključivo Srbi su bili napadani od 2001. godine, 2004. godine, posebno posle 2008. a naročito od kada je na vlasti Albin Kurti. Upoznao sam generalnog sekretara Stoltenberga sa činjenicom da je nepunih 13% Srba napustilo sever Kosova i Metohije u poslednjih samo godinu dana zbog ogromnog pritiska, hapšenja, maltretiranja i pretnji koje dolaze od strane prištinskog režima. Zbog bezbednosti situacije na severu Kosova, NATO razmatra mogućnost stalnog prisustva. Očekuje se i odluka o zajedničkim vojnim vežbama Srbije i NATO, ali predsednik Republike ističe da će Srbija čuvati vojnu neutralnost. Što se politike tiče, dodaje, to je drugi par rukavica. U debati o NATO večeras politički analitičar i urednik Nove srpske političke misli Đorđe Vukadinović i vojni analitičar Aleksandar Radić. Gospodo, dobro večer, hvala vam. Dobro večer, vam što ste tu. Jesmo čuli nešto novo? Pa i da i ne. Čuli smo jedan deo onako ritualnih zaklinjanja za domaću javnost. To je ovo čime se završilo, ljubomorno čuvamo našu vojnu neutralnost, nama niko neće određivati gde ćemo mi raspoređivati našu vojsku i tako, pogotovo to neće Kurti, to je ono što je namenjeno, rekao ih, naslovnim stranama sutrašnjih novina, vidjet ćemo sada ili su se pojavili ili će se pojaviti, i domaće upotrebe. Ali smo čuli nešto što jeste novost, i to neće, kažem, se širiti ti naslovi, te reči sa ono, naslovnim strana glavnih režimskih tabloida, a to je da će on kao vrhovni komandant, nije propustio, ta formacija nije propuštena, će gospodin Vučić tražiti od vlade i zahtijati od vlade da prispita odluku o neodržavanju, odnosno vojnim vežbama sa NATO paktom. Dakle, praktično najavljuje i zvaničnu suspenziju, odnosno ukidanje te odluke o prestanku zajedničkih vojnih vežbi. To je jedna stvar. I druga stvar, on je rekao da će biti procesuirani i odgovorni za događaj u Banjskoj. Dakle, to su dve stvari. Ni ovo nećete videti, taj lidniti naslov u ovim pomenutim režimskim medijima. Dakle, biće procesuirani i odgovorni za Banjsku. Osnovno, po našim medijima, odgovorni Kurti. Mislim, kao što jeste na nekom nivou, ali očito ne mislim na Kurtija, nego mislim na neke druge. Dakle, evo, to su dve nove stvari. Obe stvari prestaju reteriranje i, ajde kažemo, i simboličko i realno političko i ne samo i više od toga, rekao bih, povijanje glave pred autoritetom Stoltenberga i NATO alijanse i iz mogu ga gledano nastava kontinuiranog
snishodljivog ili kapitulanskog stava vlasti vrha ove zemlje prema NATO alijansi. U tom smislu je Stoltenberg sigurno otišao zadovoljan iz Beograda, a domaća javnost ostaje da gricka i da preživa ili uživa u ovim koskama, ovim medijskim koje sam pomenuo na početku. Niko nama neće itd. Da. Jesmo čuli nešto novo? Je li ovo jedna rutinska poseta, kako je to rekao? Nijukom slučaju ni rutinska. Da. Mislim da je vrlo bitna iz ugla NATO. NATO puče poruku kakav Balkan želi. Predvidljiv. Jer sve što NATO pokazuje, naročito od početka ruske invazije na Ukrajinu, je jasan stav da ne žele destabilizaciju Balkana. Jer jednostavno naš region nije toliko bitan koliko je nama, njima nije toliko bitan. Žele predvidljivost ponašanja i to zapravo nas dovodi u jednu neugodnu političku situaciju u kojoj strani faktor je potpuno pasivan spram svega onoga što se dešava na Balkanu, ako je to u kontekstu stabilnosti. I dozvoljeno je sve, dozvoljeno je kršenje pravila igre, ako ćete vi kasnije lepo da postupite onako kako se vas očekuje. I zato je Stoltenberg došao u Beograd. U NATO se priča stalno o prostoru bivše Jugoslavije, posle Ukrajine. Zapravo je to tema koja ima prvorazredni značaj, prepoznaju probleme, uglavnom se priča o Bosni i Hercegovini, za razliku od preokupacije javnog mijenja u Srbiji sa temom Kosovo, zapravo Bosni i Hercegovina se vidi kao mnogo veći bezbjednosti problem nego prostor Kosova i Metohije, ali poruka samog puta na koje je došao Stoltenberg je vrlo jasna. On je došao da obiđe Balkan i da stavi do znanja kakvu arhitekturu bezbjednosti žele i sutra će održati u Skoplju sastanak sa članicama NATO sa područja bivše Jugoslavije. Pominjanje povređenih pripadnika KFOR-a, očekivanje da se procesuiraju. Jasan stav i to je nešto gdje se, poštovani Vukadinović i ja potpuno slažemo, izborna kampanja u toku. Svaka laž može da se objavi onim našim novinama koji imaju onako je kakva crvena zaglavlja. Njima je dopušteno sve, oni će da objave nešto što niko nije vidio, niko nije čuo i život ide dalje. Jer mi odavno živimo u svijetu laži u odnosu prema NATO. Zemlja Srbija se ponaša kao jedna primjerena partnerska zemlja NATO. Šta mi se je, tako ponašamo, ali uvijek insistiramo na priči o vojnoj neutralnosti. I onda, ako kažete na televiziji, dobro, u čemu je onda problem sa tom kontradiktornošću? Ne, znate, kao mi smo po vojno neutralni. Da, ali činjenica da ćemo upravo nastaviti. To je negde i suština našeg večerašnjeg razgovora. Šta je najveća laž u vezi sa odnosom Srbije i NATO? Kada govorimo o doživljaju, je li tako, javnog mnjenja, ko sam pa ima ih više. S tim što ja se moram, ali sam složio sve što je rekao gospodin Radić, ali ja bih dodao jedno, nažalost. I nažalost se moram složiti i nažalost je tako manje više kao što on kaže. Dakle, godinama unazad. I tu sad treba nam malo više vremena i ljudi da bi se dokumentovali svi ti primjeri i potvrde ove teze da je, koja zvuči ovako jeretički, da je Srbija godinama unazad jedna, kako ste je rekao, primjerna članica NATO saveza. Ne u smislu. Ma nisam partner sa zemlje, to je više od partner sa zemlje. To je partner. Srbija je primjerni partner NATO i u regionu i u, rekao bih, nekim drugim regionima. U nekim ranijim prilikama je čak rečeno da, kao što ste rekli sada, više od partnerstva za mir, dakle, korak do članstva praktično. Naravno, znači, formalno to ide kako ide, praktično, operativno, mir, to je, kad pitate me šta je laž, to je jedna od laži. Odnosi su sve vreme mnogo dublji, jači, veći, temeljniji nego što se to javnosti predstavlja. Zašto? Jer je javnost neraspoložena prema NATO alijansi. Biračko telo Srpske napredne stranke i glasači Aleksandra Vučića su među onima koji su najneraspoloženiji. On na tom planu nije nešto promenio, ali je on, kao i po pitanju Kosova, gde su jezgro tih koji nisu spremni da prihvate i priznaju nezavisnost Kosova, kao što nisam ja, naravno, spreman i ne želim, i većina građana Srbije, ali, znači, birači SNS-a i SPS-a spadaju u najbrojniji deo tog korpusa. Naravno, i neki glasači simpatiziraju i drugih stranaka ovog nacionalnog spektra. Dakle, to je druga laž. Mi prikrivamo dubinu našeg odnosa sa NATO alijansom, ali u ovakvim susretima, ili kada ode u Brisel, ili kada dođe Stoltenberg ovde, onda se pokaže, ili bar negde sevne ta istina o toj našoj kao neutralnosti. Znači, ja kažem, mi nažalost ne sprovodimo tu neutralnost, nismo ništa preuzeli sem deklarativnih stvari, ja mislim da ona mora da ide i bude praćena nekim drugim ozbiljnim merama, ne samo zakonskim, institucionalnim, nego i praktičnim, uključujući, ne znam, služenje vojnog roka, jačanje odbrane, zaista nekom ekvidistancom prema blokovima, ako jesmo ili ozbiljno shvatamo priču neutralnosti. A ako je to samo retorički propagandna floskula pred izbore, onda
ništa, ali nemojmo onda da se iznadimo kada nam, recimo, Lukašenko ili neko sa istoka, Lukašenko nije baš bilo ko, nije baš Putin, ali jeste neko ko je, kroz koga često progovara Putin ili Moskva, kaže to što je rekao juče. Jeste poslednja adresa odakle su nam došli migovi, ili tako? Nego je to adresa sa koje je uvek stizala podrška, više manje dvosmislena, i Srbiji i predsjedniku Srbije, a juče je stiglo jedno upozorenje koje takođe neće završiti i nije završilo na naslednim stranicama većinskih medija. Koliko duboko sarađuju i blisko Srbija i NATO? To je upravo ta tema koja je bitna. Kako je to od strane ljudi iz naše vlasti ranije definisano, mi smo pred vratima NATO, ali nismo zakucali na ta vrat. E, to je zapravo najbolja definicija. Učinili smo sve da budemo što bliže NATO i onda se iznalaze praktični oblici saradnje koje neće iritirati javno mnjenje, da ne bismo mogli, recimo, mi kad dođemo u studio da pokažemo prstom na tu akciju, da uvijek mogu da naprave saopštenje kome će da kažu ne, niste vi to dobro shvatili. Primer su misije u inostranstvu. Zbog srpskog javnog mnjenja nije se išlo u NATO misije, ali zato odete sa NATO članicama u misije koje su u formatu Europske unije. A da li postoji neka zemlja koja nije članica NATO, tome ne. Odakle se operativno vode misije operativnog štaba u koji koordinira aktivnosti NATO. I onda lako javno mnjenje možete da prikažete neku drugu priču. I naravno, i na bilateralnom nivou se razvija odnos s tim zemljama, posebno sa Amerikom ove godine, što je jako paljivo. I recimo, onda se samo gurne u sjenku, recimo jedan detalj koji je vrlo bitan, Srbija učestvuje od juna ove godine u misiji na Sinaju koju vode Amerikanci. Sad, kad biste čak ljude koji se bave vojnim temama pitali koliko njih zna zato da mi imamo jedno inženjersko odjeljenje sad u toj misiji, potencijalno u budućnosti ne znamo kako će se razvijeti situacija oko sektora Gaza i da li će, recimo, možda jedno od racionalnih rješenja da bude uvođenje međunarodne misije koja će biti prihvatljiva Izraelu i okolnim zemljama, možda naše učešće i bude veće, ali uvijek se to nekako ostaje po strani. Formula funkcioniše, recimo, u Libanu, tamo smo čet ugradili u španski bataljon, Španija nije priznala Kosovo, znači to ćemo ističemo... Ako mogu tako da kažem da nekakvo poverenje, pa i uzajamno zadovoljstvo sa radnjom rezultira upravo... Jedino otvoreno bilo pitanje šta se to dešava s radnji sa Rusijom, zato što se kod nas u medijima Rusija stavljala u prvi plan. Mi smo imali idolopokladničko proputinovsko nastojanje nekih naših medija da pišu ono što nije istina. Recimo, kupimo neki helikopter od Rusa, dobri helikopteri, platimo ih lepo, stižu helikopteri i onda imate nastav naši novinama, Putin nam poslao za vidovanje. Pa znate šta, mi smo to platili. Da li je to ruska roba, američka, kineska, znate, to je plaćeno našim srpskim parama. E, kada imate godine vježbi sa Rusima koje su medijski afirmisane, kada imate atmosferu u javnosti, pa čak i u odbranbenom sistemu u kojoj se stimulisao stav koji je okrenut ka istoku, onda imate problem kako sada premostite taj jaz, kako da objasnite ljudima racionalno gdje se Srbija nalazi. Jer jedna od prvih odluka koje su donijete na sjednici vlade na prvim časovima posle početka ruske invazije bila odluka koja sadržavala famozni član koji predviđa zabranu svih aktivnosti na obuci, vježbama naše vojske sa svim vojskama. E onda je u junu se krenulo sa gađanjima u članicama NATO, pa američka vojska došla na naš teren. Znate, nije reč o tome da li mi nešto podržavamo ili ne, nego dajte ljudi, budite malo iskreniji, recite nam šta se dešava. Jel uopšte možemo to da, kako bih rekao brojčano, izrazimo odnos, kažete, propraćene su medijski vežbe. Ne postoji više aktivnosti sa istočnim zemljama, jedino što je nasleđeno, a to je nešto što je urađeno jako nepromišljeno, što zapravo kompromituje inteligenciju i obavještajni rad ljudi koji nas vode. 2021. godine, vreme kad su ruski bataljoni koncentrisani u Bjelorusiji, kad je prilično jasno bilo da se nešto dešava, jer znate, brojeni su desetine bataljona, naša država je kupila veliku količinu naoružanja iz Rusije, platila dio avansno. Naravno, početak rata je onemogućio realizaciju tih ugovora. Neke stvari koje nisu bile, koje su mogle da se realizuju, ostvarene su, ali vi sad ne možete ni dobiti od Rusa, niti prebaciti naoružanje, vojnu opremu koju je Srbija tada uzela. To je pitanje ne procjene koliko je ta nama oprema potrebna, kakva je ta oprema, nego činjenica zdravog razuma. Pa kako vi da možete da kupite zemlje koje ide rata naoružanje i da očekujete da ćete kao zemlja okružena NATO kasnije da funkcionišete, dostavite to? Ja ću pokušati da odgovorim direktno na vaše pitanje, iako vam kažem, to se zavisi šta, kako nazivate. Dakle, šta ćete tretirati, koju vrstu aktivnosti ćete... Šta je saradnja, šta je vežba, upravo tako. Šta je poseta, mada naravno, posetio neke jasne granice, ali se lako mogu zamutiti.
pre ovog stanja, kada je odnos, odnosno broj zajedničkih vojnih aktivnosti sa Rusijom nula, je li tako? Ako se, sad je nula. Nula, da, da. Ali pre toga je odnos bio, odnosno proporcija, negde 10 prema 1 ili čak i više od toga, u zavisnosti kako definišemo. Ali se ove, od onih zajedničkih, ne znam, vežbi i gađanja ili onih sportsko-vojnih takmičenja i turnira koji su održavali ranije, govorim ranije, sa Rusijom, odnosno ruskom vojskom, to se onda slika, promoviše i tako dalje, ovo se gurvalo po tepih. To je to licemerje. 10 prema 1 u korist NATO. U korist NATO, naravno, a možda i više od toga. Znači, možda i više od toga, u zavisnosti kako definišemo te aktivnosti. Ali kažem, ovo se naširoko promoviše, a ovo se gura po tepih. E sad, to nije neutralnost, to je foliranje. Sad hoću da pitam, ali onda tu dolazimo do pitanja, odnosno do definicije, kako je jednom neko rekao, zavisi od metodologije koja se primenjuje, ali tako, odnosno od definicije, da li onda uopšte postoji neutralnost. To je to kod meni, znači, kad gledam istraženje jednog mnjenja, pa sad neka velika razlika, iako istraživači su na zlom glasu, a čak i nisu tu tolike razlike, baš tolike, mada ima, ali onda kad se pojavi nešto, pogotovo kreću vladajuće stranci, pa sad sa kolegom, sad kao kako objasniti 10-15% recimo u prilogu vladajuće stranke razliku, kaže pa to zavisi od metodologije. E tako, otprilike i ovo sa tim kako ćete zvati vežbe. Moraju koja crna metodologija. Skrivaju, mažu, će reći lažu, jer znaju šta je raspoloženje javnog mnjenja, a istovremeno neki drugi motivi, da li geopolitičke realnosti, da li njihove neke obaveze, da li uopšte na Kosovu što se dogodilo, sad i u ovaj škripac u kojem smo se našli, realni, ajde da budemo pošteni, pa kažemo, realni škripac, gde sad otprilike moramo od tog NATO-a ili njihovih vojnika tamo na terenu da očekamo zaštitu od Kurtija i njegovih specijalaca. Dakle, e sad, druga stvar što to nije palo s neba, što je takva realnost na terenu, govorimo o severu Kosova i Metohije, takva realnost je direktan učinak i posljedica delovanja ove vlasti prethodnih 10-12 godina Kosova i Metohije, a sve je zaista došlo od toga da oni otprilike mole. I sad, pazite, to je isto indikativan gest. I više puta ponovljeno, ne samo danas, nego više puta poslednjih meseci, mi molimo i želimo da NATO preuzme kontrolu i odgovornost na celom severu Kosova. Znači, mi sad molimo NATO... Da, i u slučaju protesta, i u danas, slučaju Banjske, i danas je to sada ponovljeno i rečeno više puta unazad. Tako a šta nam onda znači ovo što... Došli smo u situaciju da otprilike molimo i to je opet još jedan način na koji se podvodi. Da. Pa podilazimo zapravo... I do. Kako se uvodi... Deneutralizacija. Deneutralizacija ili kako se uvodi otprilike neminovnost priča o NATO-u, kao eto, eto, vidite, oni saštite naše, naše goloruko stanovništva. Sve što to stanovništvo našlo se u takvoj situaciji i ko je odgovoran za to, to kao mačko red. To sad nije tema. Pominjanje je stalno prisustva. Nego se to tako predstavlja da to možda bi jeste... Da sad smo sreći, sad molimo Boga da dođe NATO na sever, a ranije bilo priča o tom... Da li to je nasleđe, ali to je nasleđe prošlosti, da se razumemo, i ono što bi aktualne vlasti uvijek vole da priča o prethodnim vlastima, to je jedan kontinuitet. Mi smo imali jedan period odmah iza rata, kada je saradnja sa zapadnim zemljama bila potpuno normalizowana i vođena racionalno sa strane državnog razloga i branjena je kao takva, da se razumemo, to nije tabu tema, ali u mjesecima od 1999. svega što se dogodilo, u bliskoj saradnji sa članicama NATO, posebno sa Amerikancima, recimo naše snage bezbjednosti su se vratile na jug Srbije. Na dobro, jedan to je vojno-tehnički sporazum. Ali niko, ne, to nije vojno-tehnički sporazum. To je posle pobune, Albanaca i infiltracije terorističkih grupa sa postoja Kosova. Od novembra 2000. godine su počelo borbena dejstva i onda se u bliskoj saradnji sa KFOR-om, znači suštinski NATO, kako kažem, da kažem, ta komunikacija i saradnja jeste negdje se to radilo iskreno. U to vrijeme, znači, imali ste vrlo svježe sjećanje. I niko nije pravio toga famu, niko nije nikog obmanjivao. Vi ste imali jedan vrlo trezevan odnos prema NATO. Pa čekajte, to je jedna tema u kojoj ne pričate o emocijama, nego šta treba da uradite. Naša vojska i policija su trebale da izađu na administrativnu liniju, tu urađeno u koordinaciji sa američkom i ostalim vojskama koje su bile s druge strane. Bilo tu manjih okršaja, pale su tu neke glave. I otišao sam tamo i vidio kako to lepo. Čak i od vođe bio tamo na licu mjesta kad je Leši, stradao. On je volio da se zove Leši, a ostao je, valjda, u ostalom je svim uspomenan film Kapetan Leši. Da. I u toj klimi, KFOR je u to vreme prepoznat kao svrsishodan i imali smo jednu dekadu u kojoj nije pravljen mit. A onda sa dolaskom vlasti koja je sad na sceni, imamo strašno podizanje tenzije, negativne tenzije prema
zapadu, stvaranje jednog pozitivnog odnosa prema istoku, oni stvaraju tu klimu za koju onda kažu, eto, pa ne možemo drugačije jer je takva klima, pa pobogu, ko stvara medijsku sliku? Pa u Titovo vreme, u svo uvažavanje da su medije funkcionisali drugačije, od potpunog oslonca na Sovjetski savez, transformacija na oslonac prema zapadu izvedena preko noći i iste vojne novine i civilne novine su pisale sasvim drugačije i projektovali su drugačiju sliku. Vi preuzmete odgovornost. E, kad je pitanju sam KFOR, oni su svoje snage planirali da prije mnogo godina, još krajem prve dekade 21. vijeka, drastično smanje. Napravljen je plan postepenog izvlačenja KFOR-a. I sjeća se tih vremena u Bonstelu, kakva je bila atmosfera, očekivali ste kada će te snage da se povuku. Do kraja 2008-2009. sva teška tehnika je izvučena sa Kosova i tad se dogodio niz incidenata koji su bili razlog da te snage ostanu tamo, zato što je Beogradu i Prištini zbog relevantnosti bilo jako važno da ostane američka zastava. I onda je napravljen kompromis. Amerikanci su ostali u Bonstilu, ali sa svojim snagama nacionalne garde koje se tamo rotiraju. To je, znate, onako rečeno, po starinski, za one koji se sjećaju, starih generacija, teritorijalna odbrana Sjedinjenih Američkih Država. I te snage su raspoređene daleko od konfliktnih zona. E sad, ta nova tema koja je otvorena jeste preispitivanje nivoa angažovanja snaga NATO na Kosovo i Metohiji. I očigledno je da je u NATO sazrela ta ideja da negdje vjerovatno na ministarskom sastanku prošlog mjeseca u Briselu, zatim u tim nekim kuloarskim dogovorima, očigledno su pripremili premještanje nekih jedinica na sjever, jer onda samim prisustvom i pokazivanjem sile bi bili garanti. Jer do sad su reagovali sa distance. Imali su incidenata, to je sve u sjenci šta se dešavalo, jer NATO ima tamo svoj mandat, znači kroz KFOR, gdje su imali problema, recimo, od kako je Kurti na mjestu premijera, bilo je, recimo, angažovanje kosovskih snaga bezbjednosti na policijskim akcijama. Prošle godine, recimo, bilo takvih incidenata. Ove godine je prošlo prilično medijski nezapaženo jedan incident u kojem su kosovske snage bezbjednosti imali najveću vježbu u kojoj su bilateralno sudjelovali sa Amerikancima. Ta vježba je prekinuta, naređeno da se odmah napuste poligon. Je ostalo nerazrešeno zašto se to desilo. U našim medijima je to potumačeno kao politički čin. Zapravo su KFOR je ustanovio da vozači i još jedan dio kadra kosovskih snaga bezbjednosti se angažuje u policijskim uniformama ili u svakom slučaju u akcijama koje su bile pod okriljem policije na sjeveru Kosova. Znači, ti odnosi nisu ni malo jednostavni i Stoltenberg priča o tom problemu narastanja kosovskih snaga bezbjednosti, jer za iduću godinu Priština planira da poveća na preko 5000 pripadnika kosovske snage bezbjednosti, ići će na 5400 ljudi. I ovo sad se zvuči iz Turske. Da. I naravno da Srbija nema drugi mehanizam, to je vrlo isključiva stvar, mi pričamo o vojsci. Da li mi možemo da intervenišemo s našim snagama? Nije realno. Vi imate tamo KFOR. KFOR je partner za razgovor. Ako to tako tu uvažite, a onda s jedne strane stimulišete u srpskim medijima kroz naslovne strane tabloida negativan odnos prema tim snagama, a onda čujete priču o tome kako se oni nema zrao potu. Da li nam je, gospodine Vukadinoviću, sada sve ovo kada uzmemo u obzir, dakle, tu saradnju, pa onda narastanje tenzija, pa tenzije koje su dovele do, ako tako mogu kažem, pregrupisavanja i sada ovo pominjanje, da li je to u stvari na sve već podignute tenzije, neko dodatno podizanje tenzije ili zapravo nekakva kocka leda na vatru, ako tako mogu da kažem, koja će lagano da smiruje stvari? Pa ja mislim da... Pominjanje stalnog prisustva. Da, da. Pa to se sad predstavlja kao kocka leda i stabilišući faktor. Iako je tu, rekao bih, u jednom sadejstvu, dvojnom, možda i trojnom, NATO, odnosno NATO alijanse, Prištine, a možda i Beograda, sam došao do te realnosti. Dakle, do te realnosti, da se odjednom NATO postaje nezaobilazan faktor gore. Nije bilo tako, ponavljam i naglašavam. Takođe, mislim da, kad pominjamo mediji i tako dalje, tu je Aleksandar u pravu, da postoji jedan deo tako nekritički, ako mogu da kažem, rusofilne javnosti i medija, ali Boga mi postoji jedan vrlo borben i agresivan i ne tako beznačajan deo i ovih pronatovskih medija, mada se oni više podlače pod ovu EU priču, pod ovu evropsku priču, a manje pod direktno atlantsku, jer je ona nepopularna, ali dakle imate medije, dnevne novine, tabloide, prorežimske i neke opozicione koji su vrlo, kako rekao, aktivni i ažurni u promovisanju NATO agende u Srbiji. Tako da, hajde i to da pošteno kažemo. Dakle, ne mislim ja da to kreira javno mnjenje. Drugo, ovaj efekt koji je Aleksandar naveo, primjer je u pravu i on, pomenući
68. i Tita i ostalo, samo smo zaboravili jednu sitnicu, navodnicima sitnicu, je tu postojalo jedno Ljubko ostrvo, Starce, tako, Jadranu, gde su oni sumičeni da, da se nisu dovoljno preumili i obrnuli ćurek, da su tamo smešteni, da im se tamo ohlade glave, pa se onda prevaspitaju, pa se vraćaju, postoje filmove i knjige, niz knjiga i filmova o tome kako izgledalo to prevaspitanje. Hoću da kažem, nemoj se sad ispada, žalimo za Golim otokom ili za onom vrstom terora, kojim je zapravo uterana ljubav prema Titu i partiji, a ne prema Staljinu i Rusiji 48. godine. Dakle, ja tvrdim, i tom delom to potvrđuje naše istraživanja i neki osjećaj, da najveći deo našeg u Srbiji, znači naše rusofilije, postoji jedna endemska 48. koja nije počupana uprkos trudu Tita i partije. Ali u suštini najveći deo rusofilnog sentimenta u Srbiji potiče iz anti-NATO, odnosno anti-zapadnog sentimenta. Znači, zbog bombardovanja, znači, zbog agresije. Znači, standardno kod nas, nemam znači, za koga pa ću protiv to, nekoga. Više je protiv, to je više protiv Amerike i Zapada nego što je ljubav prema Rusiji, o kojoj ne znaju mnogo, o kojoj su očinu imali nerealne očekivanja, pa zato često iznenađeni tokom i ove operacije specijalne vojne, odnosno ovog rata u Ukrajini. Ja mislim, je ona šokantna, no to izgledalo za mnoge moje poznanike i prijatelje rusofile. Imao sam jednu zanimljivu anegdotu gde jedan moj poznani kolega, prijatelj, ja sam stao s Aleksandrom, smo se sreli i pričali, na samom početku on se možda toga i ne seća i sad pitam, kad se ne slažemo, cenim njegovo mišljenje. I on odmah kaže, nema ništa od toga, to će trajati, Rusija neće pobediti. Duše, nije rekao ni da će Ukrajina pobediti, moram priznati. Nego samo da ne može da se ostvariti. Ovaj je bio toliko ljudi, nije mogao progori taj treći, moj prijatelj, on ima, kaže, treba da ga bije. Sad pitanje koliko bi tu ko je bio, ali nije uopšte važno. Čovjek intelektualac, doktor nauka koji je hteo od prilike da bije ili ubije Aleksandra, što je rekao nešto što se ispostavilo kao... Činjenica, jednostavno, da kratko zaključimo i baš zbog toga što ste sada pomenuli. Da li je znači, naša, i priča o neutralnosti zapravo jeste, na tom nivou, na jeste, nivou nekakvog znam šta pitate. Mita, na nivou ali ne mora bude, lepe jer, želje? Ne, ali ne mora da bude. Ja zaista mislim da uz napor koji je neophodan, uz jednu vrstu diplomatskog znanja i kompetencije, pa i hrabrosti političke, da kažemo, da mi smo mogli i imali šansu, Srbija, i mogla da to pretoči u jednu pristojnu priču o neutralnosti. Naše traumatično iskustvo sa NATO alijansom. Mi smo jedna zemlja koja je ratovala sa NATO paktom, bukvalno ratovala. Znači, učestvovao u nekim drugim opcijama, operacijama i akcijama, ali ovo je bio bukvalno rat NATO protiv Srbije. Dakle, to je bio dovoljno jak argument gde se moglo naći neki modus vivendi, ne očekivati od nas da se utrkujemo sa, da kažemo, malo ne diplomatski sa Bugarima ili Hrvatima ili Albancima u iskazivanju ljubavi prema NATO i Americi, to nije bilo realno. Naći neki modus vivendi, ja mislim, bi imali sluha i na istoku i na zapadu za tu vrstu neutralnosti. Ali ne valjaju tome što smo mi došli u situaciju da nam niko ne veruje, da smo sumnjivi jednima i drugima, deklarativno je, čuli ste predsednika, to se je savršeno fercera sa NATO-om. S druge strane, kada slušate neke druge izjave, pogotovo pre ovog rata u Ukrajini ili možda neke koji se nisu javno ne objavljuju sa nekim sagovornicima sa istoka, onda stvari zvuče drugačije. Tako da, te lažne onda poruka prema unutra, svojim biračima, poruka prema Briselu i Vašingtonu. Dakle, sve to skupa rezultira time da smo došli do jedne genijalne, mislim, genijalne, katastrofalne pozicije, da nam zapravo suštinski ne vjeruju ni jedni ni drugi, a mi iz toga ne izvlačimo nikakav benefit za sebe, odnosno za državu. Možda vlast izvlači neki benefit za sebe. Da. Kratka dijagnoza naše neutralnosti. Pa mi se podnošimo kada su članovi NATO, ne uzimamo ono što je korisno od toga kada smo bili članovi NATO. E, to je apsurdna pozicija koju smo dovedeni ovakvom politikom. Da bismo imali stvarnu vojnu neutralnost, trebali bi da imamo jedan ozbiljan kapacitet odgovornosti prema svojoj državi, jednu kvalitetnu političku scenu, kvalitetno ministarstvo spoljnih poslova, razvijen i obavešteni rad, razvijenu politiku odbrane. A da li bilo ko nas može ozbiljno da priča o kvaliteti tako nekog mehanizma? I to je sve funkcionisalo u prošlosti do 24. februara 2022. Sad je svet drugačiji. Druga su pravila igre i očigledno je da mi još uvijek nemamo strategijsku ideju vodilju. Nedavno ministarstvo odbrane predstavilo bijelu knjigu koja bi trebala da bude dokument koji daje odgovore neka pitanja. Vi očekujete da tu nešto pročitate. To je jedan prazan dokument iz koga možete da vidite samo da je smišljeno da se formira štab vrhovne komande i da se legalizuje titula vrhovnog komandanta. I formiramo, znači, bavimo se opet nekim stvarima koje su zapravo potpuno sporedne, vezane za ego i unutrašnju propagandu, a ne sa suštinom gde smo mi. Jedina novina da sad u tom dokumentu više se ne pominje ODKB koji je vještački uveden u dokumente kao alternativa NATO i okom zapravo nije organizacija. Ja se svađam da to nije alternativa, znam da završamo. Znači, to nije alternativa, ali s druge strane, nemojmo da završimo misiju u iluziji kako je NATO nešto u Bog zna kakvoj kondiciji i formi. Dakle, NATO, čelo sa Amerikom, ima ozbiljne probleme i daleko od toga da je to
to sila onakva kakva je bila 90. godina i početkom ovoga veka. Ali to naravno za nas ovde je to i dalje. Ozbiljna faktor. Država bi pratila, je li tako, sve okolnosti, bila sa njima do kraja i tražila alternative. Upoznata. Da. Mnogo vam hvala na vremenu u ovoj bogatoj sveobuhvatnoj analizi. Posle kratke pauze nastavljamo News Night, a ovo je naša tema. Vek Beogradske filharmonije. O najsjajnijim trenucima i nekim od uspomena iz 100 godina duge istorije govore Jelena Milošinović i Tijana Milošević, naše gošće večeras. Godine 1923. održali su prvi koncert pod nazivom koji je i danas sinonim za Nacionalni simfonijski orkestar. Decenije uspešnog umetničkog rada obeležavaju stotine koncerata, brojne saradnje sa najznačajnijim domaćim i međunarodnim umetnicima, a prvi vek krunisan je ovih dana kineskom turnejom. Najsjajnije trenutke, neke od uspomena 100 godina duge istorije postojanja Beogradske filharmonije večeras evociraju koncert majstor, violinski Tijana Milošević i portparolka Jelena Milošinović. Dobroveče, dame. Hvala vam što ste tu. Uz čestitke za jubilej i kako smo mogli da ispratimo veliki uspeh u Kini. Jel vam se još uvek vrti u glavi? Vrtimo toliko gustaka svakako. Da, da. Ali da, Beogradska filharmonija već je naviknuta. Da. A za put smo već navikli da smo nekoliko vremenskih zona, tako da smo sa zadovoljstvom došli da podelimo utiske. Odlično. I kakvi su utisci? Četiri koncerta na četiri lokacije. Tako je. Velike su scene u pitanju. I kolika je, ako mogu tako da kažem, i razlika u nekako doživljaju umetnosti i umetnika i odnosu? Bilo četiri grada, Xi'an, Feifang, Beijing i Šanghaj. Ove vremenske zone i dve nedelje u različitim klimatskim takođe uslovima, pošto je ogromna zemlja, pa negde sija sunce i bude 15 stepeni, a negde je minus 5 i duva strašan ledeni vetar. Je zaslušan za ovako divnu boju glasa koju imam večeras. Bilo je izuzetno uspešno. Mi smo zaista posle evo 23 godine, poslednji put je filharmonija bila 2000-te i posle 23 godine ovaj Dream Team je otišao tamo i stvarno utisci su izuzetni. Sve četiri sale su drugačije. Ja iz moje perspektive kao muzičara govorim iz akustičkih nekih aspekata i konteksta. Tako da nije bilo lagano na sve da se odmah priviknemo, tako lako i tako brzo. Prva je bila izuzetno onako inspirativna, moram da priznam, u Xi'anu, taj prvi koncert. To nam je bilo onako i prvi taj kontakt sa maestrom Jarvijem, obzirom da maestro Mehta je trebalo da idemo sa njim, jel? Ali usled njegove bolesti to nije bilo moguće. Tako da smo svi nekako bili onako na pola stolice, na vrhu i kako će sad taj kontakt da bude. I zaista izuzetan je bio kontakt. On daje jako puno slobode muzičarima i nema to kao klasično dirigovanje. Kod njega je na rame, dobro, na bok, na obrvu. Koreografsko dirigovanje, da. Tako da on ima baš ovako vrlo specifičan izraz i vrlo smo se brzo ukačili. I ta sala po nekom većinskom mišljenju u orkestru je nekako najbolje akustički radila za nas. Imali smo tu čast da je otvorimo i to je kompleks od praktično pet cvetova, pet sala. I bilo je izuzetno zaista iskustvo. Onda posle u Weifangu isto bilo jako, jako lepo, ali jako, jako hladno. Peking je, mislim, reći će i Jelena naravno iz svog ugla, je izuzetno impozantna dvorana, ogromna dvorana. Uspela je Jelena čak i da se zagubi silnim holovima. To stvarno treba uputstvo za upotrebu. Mora biti momentalno ako govorimo o Kini. Ali je izuzetna zaista i velelepno izgleda iz polja i iz unutra. Mada smo imali manje poteškoće na privikavanje. Naravno, u svakoj sali smo imali i neko vreme naravno da se naviknemo kao akustičku probu i tako dalje. Ali negde smo, kažem, morali mnogo više napora da uložimo
I poslednje u Šangaju, zaista isto velelepno i sve su dvorane bile praktično dupke pune i zaista sve bilo na zavidnom nivou. Suština umetničkog rada jeste i u tome da najšira publika dobije. Mi smo neke snimke mogli da vidimo, ali deluje da je uzbuđenje nije bilo samo na sceni, nego i među publikom. E, baš tako, to zaista mogu da posvedočim i bilo je veliko uživanje i naravno i mi smo imali uzbuđenje slušajući naš orkestar onako iz publike zajedno sa jednom novom formiranom energijom kineske publike koja je već za pogotovo i poslednje 10 godina ima vrlo izražen muzički ukus i sve ono što dobija kao koncertne sezone, kao presek onoga što imaju prilike da čuju, je zapravo zaista izbor samo najboljih. Ono što smo primetili i videli jeste da ove Kinezi prvo uložu infrastrukturu i onda počinju da prave koncertne sezone koje su suštinski prikaz i selekcija onog najboljeg pogotovo iz zapadnoevropskog sveta. Tako da rame uz rame zaista sa najizuzetnijima, tako se našla Beogradska filharmonija i pogotovo je videti u nacionalnom performance izvođačkom centru u Pekingu, koja je jedno zaista najzahtevnijih sala sveta, eto izofirala me drugarica da sam uspala da se izgubim, ali to je stvarno jedna impresivna dvorana, kolektivno poznata kao jedno veliko jaje arhitektonsko, inače zamišljena kao jedan biser koji se ogleda u vodi i jedno, pored toga što je arhitektonsko čudo, to je stvarno čudo od muzičkih sezona koje predstavlja i onda zaista videti Beogradsku filharmoniju koju onako ponosno svoju 100-godišnicu slavi na jednom takvom mestu i da ima aklamacije od publike na taj način je zaista impresivno i čuli smo i od strane agenata i promotera da stajaće ovacije koje su pratile Beogradsku filharmoniju od Sijena preko Vajfanga, Pekinga do Šangaja, da nisu, da su vrlo retko i da nisu uobičajene, iako bi mi rekla to da to publika koja se tek navikava na zapadnoevropsku, jel da, klasičnu kulturu, međutim, od onoga što im se nudi, oni i tekako su već ove, ono, postali probirljivi, ali naravno da pored fantastičnog izvođenja oficijalnog dela repertoara zajedno sa maestrom Jarvijem, postoje da mali trik, a to su bisevi, jer je Beogradska filharmonija našla način da se prosto i zahvali domaćinima za čas da se nastupi na ovakvim dvoranama, tako da smo uklopili i preklopili, jel da, napravili komunikaciju dodatnu između kineske i srpske kulture kroz biseve, te je ta prva nacionalna čuvena numera Moja domovina kineska, kada je odsvirao naš orkestar, zaista odmah podigla publiku na noge i to je bilo jedno veliko poštovanje, ne samo... Zapravo smo slični mi i Kinezi. Tačno, ali nije samo po izboru numere, već po načinu na koji je to orkestar i odsvirao. To nekako nije, mislim, umete vi uvek u jednoj dimenziji da se nešto uradi. Prošlo je prosto kroz nas. Pozicija je prošla kroz nas i to se stvarno osetilo. To se oseti i odmah nakon nje je išla ove grlice iz Ohrinske legende Stevana Kristića, naravno u čast našem osnivaču i možemo slobodno reći da je postala tokom turneja jednako hit kao i prva numera, tako da je publika stvarno odreagovala i drago nam je da je i odreagovala i kineska kritika, kineske medije koji još uvek pišu i pričaju o gostovanju našeg orkestra, te nam to daje zapravo da pomislimo da neće proći 23 godine do narednog puta. Turneje, odlično. Grlica je baš i taj sjajan motiv, eto, od 23. do sad 23. Prisutna i to ne samo na repertoaru Beogradske filharmonije, ali poseban, kao što ste rekli, ima značaj s obzirom da je Hristićevo delo u pitanju i eto, obeležava. Imate li utisak da leti stalno tu negde zapravo oko vas. Da, mi smo uvek egzaltirani kad to sviramo stvarno i uživamo duboko. I to koristimo maksimalno gde god da putujemo i na pika.točka tačka često smo, prosto je nekako onako reprezentuje neki naš slobodni duh i to je... Da, neki zaštitni znak. Sad rekli smo, ovo je neka vrsta krune. Kada gledamo i kada pričamo o filharmoniji, nama je danas tih 100 godina proletelo, međutim, tu ima stvarno svega i dogovorili smo se da nekako napravimo određeni presek stvari. Ciklus pika.točka.tačka je zapravo imao neku svoju preteču još u ranijem radu
filharmonije, odnosno skupljali su se, je li tako, orkestri? Jeste, pogotovo sada istražujući ono istoriju koju mi naravno i znamo, ali 100 godina je bilo davno i monografija će naravno tokom naše obeležavanja 100 godišnjice biti objavljena, pa će i šira publika moći da se upozna sa onim što je činilo prve korake istorije Beogradske filharmonije, ali posebno smo impresionirani sa nekoliko situacija koje kao da su se nekako upisale u nešto što se zove ID ili ono lična karta Beogradske filharmonije, te u našem dogovoru smo zaista izdvojili te monster koncerte koje su se dešavali krajem 30. godina. Fantastično izgledaju novine iz 30-ih u kojima u naslovu stoji nešto što bi danas nailazi na kritiku, a to je, jel tako, anglicizam u sred, ili već neki zapadnizam u sred srpskog jezika, monster koncert 30-ih godina. I to u sred dnevnog lista Politika, odmah da kažemo gde je izašlo. Tako su se i zvali i to su bili koncerti na Starom sajmištu i da kažemo da je to zapravo i bila i prva saradnja između Beogradske filharmonije slovenske i zagrebačke i megalomanski ove programi su izvođeni i isti tako broj publike se i okupljao, tako da se beleži po 6-7 hiljada ljudi. To slobodno za ono vreme možemo i da napravimo paragonaciju poređenja sa našim koncertima na Otvorenom koji sada okupljuju 40 hiljada ljudi. Tako da zaista ta neka klica spajanja koji je Beogradski orkestar, eto, mislim, pre gotovo 100 godina je već nekako postavio kao ono taj auftakt. Onda ove mi izgleda kao neke nove generacije koje zaista imaju ponos da služe, jel, da ovoj instituciji nam je veoma drago da je u neko novo doba, u neko drugo doba, kada je u region propatio i kada se udalio i kada ga je, naravno, jezikom, muzike i kulturom, kroz kulturu trebalo približiti, da je upravo Beogradska filharmonija bila inicijator pomenutog ciklusa pika točka tačka koju je ova institucija objedinio. Tako da... Izvinjam se, kao umetnike, pošto jasno je da organizaciono, produkciono je uvek veliki zahtev pred velikim kolektivom. Pa sad kad se osvrnemo da je pre gotovo 100 godina nešto ovako veliko bi bilo normalno izvedeno, je li to onda na vaša umetnička pleća, kako bih rekao, stavlja veliki teret? Je li to velika obaveza? Ne znam, mi smo spremni, mislim. Izgleda smo rođeni spremni, tako da to nama nekako, kako vam kažem, nije nešto što je teško, mi se ponosom nosimo to i umemo da iznesemo i to smo pokazali mnogo puta, tako da prirodno nam je. I uživamo. I zaista je fascinantan taj duh vremena i kako ćete vi na kraju da utičete na to vreme. Tako da impresivno je imati informacije koje su takve bile kasnih 30-ih. Ali, eto, konkretno u ovoj našoj novijoj istoriji i na ciklus koji je bio pre nekih 10 godina, se prosto uticalo na svoje vreme. Tako da institucije tačno treba da ide između... Što je i dužnost. Što je apsolutna dužnost. Pa ta povezivanja, mislim, prosto kao što je i sad sa kinom. Znači, to mi zapravo i služimo povezivanju kao most. Da. I među nacijama, i među kulturama, i među samim ljudima. Pričali smo o još jednom izuzetno važnom, slikovitom i, rekli bi se iz današnje perspektive, gotovo neverovatnom formatu, događaju, a to je koncert u fabrici vagona Goša i odatle postoji spektakularna fotografija. To je još jedna divna arhiva. I da čujemo malkice šta je ostalo zapisano upravo o ovome. Ja mislim da bi mi svi voljeli da smo isto bili ove generacije koja je nastupila, zato što su to bile već kasne 60. i zaista veoma progresivni ugao gledanja na delovanje institucije koje izlazi iz koncertne dvorane i koje se onda otvara prema i publici i klasno i programski kako god i eto nastupom u jednoj fabrici, to je zaista višeznačno za jedno vreme i mislim fantastično da je Beogradska filharmonija opet bila pionir i u tom smislu i opet, jel da kao da se tu urezalo
u našu ličnu kartu. Naravno da je ovaj orkestar najpoznatiji, između ostalog, pored svojih fantastično visoko kvalitetnih izvođenja, po načinu prezentacije i probijanju tog zida između publike i orkestra, koji čini koncertna dvorana. Tako da smo, pogotovo u našoj novijoj istoriji, puno puta izlazili mimo dvorane, ne samo u druge prostore, već i na ulice, tako da, ali stvarno impresivno znati koliko na jedan, nije to samo mesto u pitanju promjena mesta, već jedno celokupno sociološko drugačije posmatranje onoga što klasična muzika treba kada da poruči. Kada samo stvari tačku gledišta negde malko preusmerimo, stvari bivaju znatno drugčije. Tijena, tu je onda bila i Amerika, o kojoj takođe možete da nam pričate, je li tako? Pa da. Na svoj sreću bili smo deo te. Interkontinentalnim događajima. Mi ćemo vidjeti sliku, a sad koliko uspevate uopšte da se setite toga, i to me je prošlo sad neko vreme. Pa jako se dobro sećam. Da, mislim, bilo je vrlo intenzivno. Nije ovako bilo 16 dana, bilo je u kraćem periodu, ali je bilo dosta intenzivno i zaista to je ostalo u divnom sećanju, mislim, i to je veliki pečat nekako i na nas ostavilo. A je li drugčije u odnosu na reakciju i prijem u Kini? Mislim, jeste Carnegie Hall, Carnegie Hall, ali... Da. Pa ja se ne sjećam da smo mi imali baš standing ovations. Jesmo Carnegie Hall upravo. Jesmo imali, da. Pa znam, moja sestra je bila najbučnija u Carnegie Hallu, ali ne znam za druge dvorane, iskreno, ne mogu baš da se setim, to fakat. Ali nam je bilo izuzetno... Ništa, mora da se ponovi turneja pa da vidimo. Da, ja glasam za to potpuno. Ali bilo je intenzivno, bilo je izuzetno i to je prosto prvi put da je ta mlada neka ekipa, novija generacija otišla i to su neke impozantne sale koje su uvek izazov za umetnika, pogotovo mlade ljude. Mi smo bili ono, eto, mlađi par godina i nabaždareni na uspehi. Prosto je dobra ekipa. Kad imate Dream Team, onda nekako sve dobro fercera, dobro funkcioniš. Osim upečatljive muzike i izvedbe, vi publici dajete još jednu upečatljivu, odnosno bar nekoliko upečatljivih slika. Jedna koju, eto, izdvajam i lično, jeste uzajemno čestitanje na kraju svakog koncerta, što zaista jeste jedan lep gest. Ali kako je to nastalo? Pa to je nastalo spontano, jer toliko nekih teških programa, mi smo rasli nekako zajedno. I svi šefovi i dirigenti koji su bivali u toku, eto, ja sam ovde 25 godina, nekako su unosili i svoje koncepte programske i mi smo prosto rasli zajedno. I onda to su izuzetno teški programi. Kad završite jedan koncert sa dve užasno velike glomazne simfonije koje imaju brdo i nota i puno toga kažu i uvek je malo drugačiji, svaki petak je drugačiji i praktično bude premijera, jer kad se gradi orkestar programski, vam treba mnogo godina dok prođete svi zajedno kroz određenu literaturu. I stvarno je bilo jako puno izazova. Sad iz ove perspektive, sa ove tačke, posle 25 godina, mogu slobodno da kažem da smo stvarno junački pobedili sebe u mnogim petkovima. Tako da, prosto kao i... I onda je reda jedni drugima na tome čestitate. Apsolutno, i podelimo tu kao preživjeli smo. U smislu, dali smo maksimum sebe u tom trenutku i kao na terenu i sportisti, prosto, mislim, to je taj vibe, to je ta energija, tako je srce na terenu. Još jedna izuzetno upečatljiva slika, i to su mogli da vide svi koji su krajem prethodne sezone bili tu na posebnom koncertu sa maestrom Mehtom, jeste vaš zagrljaj, odnosno njegov zagrljaj sa vama i vašom sestrom. Da. Pritom saznajem onda da tu postoji za vas, rekao bih, jedan dodatno lični i emotivni moment, pa ćete nam objasniti sada celu tu parabolu. Pa ništa, to je ovo, sad si neviđeno si mistifikovao ovo. Ne, pa tate, ovo, mislim, otac naš, Boki Milošević, je svirao u stvari prvi koncert sa njim, 58. godine, kao član Beogradske filharmonije, i onda je prosto maestro vrlo emotivno reagovao na tu i činjenicu i setio ga se i prosto, eto, mislim, on nekako
voli i tu facijalnu ekspresiju i on strašno dobro reaguje ako ljudi vole da ga gledaju i moraju da ga gledaju. I Ksenija i ja u tome smo verovatno pobedili, tako da je bio vrlo, ali je bilo izuzetno emotivno, svakako, mislim, i u tom, kažem, lošeg i zdravstvenog stanja i tako dalje. I onda nekako je sve to stvarno na enti stepen se popne i dali smo zaista maksimum od sebe i nadali smo se eto da će on u kinu ići s nama, ali eto, to se desilo. Dobro, Mehta je veoma tvrdoglav, tako da mi očekujemo svakako neke nove susrete, ali ovo upravo što imaju ono ti prvi putevi, ne samo oni, nego ceo orkestar, jeste i ta lakoća komunikacije, tako da su konkretno i Tijana Ksenija zarazila i gospodina Nemea Jarvija, tako da je gotovo isti, ali vrlo sličan zagrad su dobile i nakon na kraju ove naše turneje po Kini, ali ne samo one. Znači, uvek se ističe ta fleksibilnost orkestra i orkestar koji komunicira bukvalno ono svime. Tako da to je naravno prosto ide od koncertmajstora preko svih, ali to će zaista svaki veliki dirigent da istakne, da prosto sa Beogradskom filharmonijom se kreira na taj način muzika. Na jedan vrlo lakši i direktniji način, a u kontekstu gospodina Jarvija bi mogli reći da imamo neki, delimo sličan smisao za humor. To što svaki koncert prati neki... A to uvek može da pomogne. Da, ali on je onako, baš je potpuno drugačiji vrsta i ličnosti i dirigenta i scenskog pokreta na Bini u odnosu na maestra Mehtu. I on je onako, baš je Hollywood. Da, skroz je showman. Da, showman je i vrlo dobro, mislim, zna kako da komunicira sa publikom. I nekako znakovi su vrlo čudni, nisu ovako, mislim, nego su iz ramena, iz boka. Pa dobro, svakodnevno slušamo da treba razmišljati out of the box, ili tako? Da, ali kažem, taj prvi koncert nam je bio, zato smo svi bili ovako, ne znamo šta očekujemo, mislim, prosto ako klikne taj prvi, to je jako važno. Da. Onda si on. Tako da je kliknulo i vrlo smo se brzo, vrlo je spontan, vrlo je tako, onako je. Kliknulo i sa maestrom Felcom. Jeste, naravno. On je potpuno sad pa drugačiji. Naravno, i voljen je šef dirigent i miljenik ne samo orkestra, već i naše odane publike i uvek se nekako prepozna i napravi razlika kada su u koncerti sa njim. Specijalna, naravno, atmosfera uvek kada radite sa vašim kapitenom i programski i onoga što izađe i prosto i ono što on da i zapravo kako orkestar reaguje, tako da smo ponosni na tu vezu i nekako znamo da on se isto odlično uklopio sa Beogradskom filharmonijom, pa to je neskromnosti kada su koncertni programi u pitanju, pa ćemo se tako setiti da je Beethoven maratona, izvođenja svih simfonija u jednom danu i to su zaista već onako megalomanski poduhvati i baš s tim u vezi već sada možemo da najavimo 15. decembar i Rahmanjinov maraton, kada će naš orkestar biti u pratnji tri pijaniskinje koje će svirati prvi, drugi, treći klavirski koncert Sergeja Rahmanjinova. Znamo da je to zaista za klaviriste nikad dosta kada su koncerti Rahmanjinova u pitanju, a za šefa dirigenta tek nije dovoljno, pošto ćemo imati i maraton Brahmsovi simfonije, pa ćemo sve četiri svirati u jednoj noći. Te Gabriel Ferc se ovako zarazio Beogradskom filharmonijom i iskoracima i sa nama. Je li to pokupio na Beogradskom maratonu ili je to i pokupio negde drugde? Mi ga čekamo da i to istrči, pošto je ovako poznat kao dobar trkač, tako da mislimo da u kontekstu promocije svih ovih maratona treba da pokaže svoje sportske rezultate. Tako je. A da u susret onim narednim događajima pomenuli smo monografiju, pomenuli smo maratone koji će biti sezona, traje još poprilično dugo, zapravo tek je na početku i tek možemo da očekujemo divne događaje. Da pomenemo šta je ovog petka, je li tako, Morricone? Tako je, Morricone. Verujem li ne, već se danas imali probu. Mi smo imali probu, čak su neki, da vam kažem iskreno, ovako i vežbali juče. Da, ponedeljak nismo imali probu, ali su ljudi došli da vežbaju. Idemo puno parom, nastavljamo dalje i baš se radujemo. Morricone je u petak, bit će vrlo interesantno. Puno brasa, puno dobrog vajba. Stvarno će biti lepo. Mnogo vam hvala. Čestitke još jednom. 100 godina nije malo. Prvih 100 godina. Prvih. Srećan drugi vek. Hvala veliko. Hvala.
Vest koju smo dobili pre nekoliko trenutaka, Dragan J. Vučićević, vlasnik tabloida Informer, oborio je večeras automobilom devojku na pešačkom prelazu u Žarkovu, saznaje portal Nova. Na mesto događaja izašao je dežurni tužilac, detaljnih informacija za sada nema. U saobraćajnoj nesreći na autoputu Beograd-Novi Sad, koju smo pomenuli ranije večeras, nastradala je jedna osoba, to je potvrđeno televiziji N1. Uviđaj je u toku, saobraćaj na autoputu je sada normalizovan, odvija se bez zastoja. Nesreća se dogodila kada je na autobus koji je ostao u kvaru u brzoj traci naletelo više vozila. Hvala vam što ste i ove večeri bili uz nas. Gledali ste News Night. Sutra smo sa vama ponovo od 20 časova u nastavku našeg programa. Budite uz Dnevnik u 22 sa Majom Đurića. Sve događaje dana pratite i na našim internet platformama. Prijatno večer.